Pozdrav drugari, danas neočekivano slobodan dan, tako da potrudit ću se da odgovorim na sva vaša pitanja koja ste postavili. Kome je interesantno, ostanite sa mnom, danas će neka pitanja sam pročitao, uglavnom su vezana za život u Rusiji, za politička dešavanja u Srbiji, na Balkanu. Potrudit ću se da ostanemo isključivo na životnim temama. Kako ne bi sve zapisivao, ja ću direktno da čitam pitanja ispod videa posljednjeg koja ste postavili i potrudit ću se da odgovorim koliko mogu kraće. Birat ću po spisku, znači prve koje idu, prva pitanja koja idu, samo od uključim, sortire, najnovija, znači od najnovijih ka starim, evo koliko pitanja. Nikola D. Deki, imam par pitanja što me kopkaju. Imao si konflikt sa Gerovcem. Lik je bio u Arkanovoj SDG. Kako to da on nema nikakvih problema u Rusiji, a deportovali ste Počuču i ostale koji su bili njegovi puleni? Ima Gerovac kad gostuje kod Marića davno u emisiji. Priča kako su ga Rusi primili posle našeg rata jer je imao PTS i lik nije sav svoj. Ko stoji iza njega, a ko čuva tebe? Meni se čini da Gerovca čuva FSB, a tebe GRU. Vidi se da živiš u okviru baze ruske armije, tamo gdje ti oni što ti rade od glavi ne mogu ni prići. Da li ruska država ispoštuje sve te rane koje si zadobio? Čuješ li se sa Zaharom Prilepinom? Ako da, pozdravi ga puno. On je naš veliki brat i prijatelj i čini mi se mnogo uticajan lik u svim sferama ruske države. Da li je tvoja novinarska akreditacija deo mekog rata i ruskog uticaja u medijima za prostore za srpski jezik? Dobijaš li brifinge i preseke podataka od razvetke sa upustvima u kom smjeru tvoja priča treba da ide? Kako to da ti od tamo tako žustro kritikuješ režim Ništarija koji sada vladaju Srbijom, a tvoja porodica ne ispašta tamo? Jesu li im iz MIP skrenuli pažnju da ne smeju dirati u te stvari? Pozdrav legendo sa dobrim radom. Nastavi sa dobrim radom. Mnogo pitanja. Prvo u vezi Gerovca. Goran Gerovac, ako niste znali, to je čovjek koji je došao kod Igora Strelkova i njegov cilj je bio uništavanje svih srpskih dobrovoljačkih grupa koje su dolazile vamo, a njemu na pomoć je poslan i Radomir Počuča. Inače, ovdje se postavlja pitanje nepravilno, iz Rusije niko nije deportovan. Počuča je deportovan sa teritorije Donjecke narodne republike i godinu dana je proveo u Rusiji. Rusi veoma teško se odluče da nekog deportuju. Ako nekog deportuju, ta je nagrabusio za sva vremena ovdje. Inače, kad je počeo moj konflikt sa njima, kad sam video šta oni rade na samom delu, pojavio se sin Željka Ražnjatović Arkana kod mene na Facebooku, Veljko Ražnjatović, počeo je da mi preti, da svašta je tamo pričao, koristio je takav jezik koji je, ne znam nija kako reći, običan onaj klošarski ulični jezik, obično jedno razmaženo derište, pokušao je da mi preti veoma žestoko, igrom slučaja tada su ga istukli pred samom kućom neki navijači, ne znam ko su bili, međutim, zamislite da navijači njega uvate tako i da ga izlome, a šta bi se desilo da mu se pojave negde ljudi koji imaju veoma velike dugove prema meni iz rata. Međutim, ako ja imam s nekim problem, ako imam problem, znači rešavam problem direktno s njim. Znači nema veze tu ni deca i takvi klinci kao što je Veljko Ražnjatović koji je pisao tamo ja sam Arkan. Ja mu napišem onako normalno, pa ti si daleko od Arkana i brukaš ime oca i svašta nešto. Uglavnom, on je pretio da se okanem Gerovca, međutim, ja to sebi nisam mogao da dozvolim, jer Gerovac je radio jako loše i našim ljudima ovdje i uopšte u odnosima između Rusije i Srbije. Inače, Goran Gerovac je nekad služio državnoj bezbednosti, isterali su ga zbog toga što je pravio, da kažemo tako, zločine na teritoriji Kosova. Proteran je došao u Srbiji sa nekom svojom pričom. Inače, taj veliki Srbin Goran Gerovac, kako su ga mnogi zvali, je oženjen za muslimanku, za Čečenku i posle toga kako nije mogao uz neke svoje veze koje je ovdje nakupio da reši problem mene,
uz svu podršku koja mu je dala, davana iz Srbije, financije, logistika, sve šta su mogli iz Srbije su mu dali. Na kraju je morao da pobegne iz Moskve i pobegao je na Kavkaz. Znači, dok on ne dira naše ljude, on meni ne smeta, pa nek radi ovde šta hoće. Sad drži neku ćevabđinicu, pusti, neka rade čovjek, nek se zanima čim hoće. Uglavnom, naši ljudi na Donbasu više nemaju problema što se njega tiče. Tako da, postavljaš tamo mnogo pitanja na koje ti ja sigurno neću odgovoriti, koje je po čijom, kako ti kažeš, kontrolom, ko koga čuva ovde. To su već neke stvari o kojima se ne priča javno i ne priča se uglavnom uopšte. Gde živim? No, slučajno se tako desilo da smo ovde uzeli plac i napravili kuću. Dalje, po pitanju Zahara Prilepina. Zahar Prilepin je moj mnogo dobar drug. Družimo se često, on dolazi kod mene, ja idem kod njega. Da, bavi se sad on i politikom i nije ni malo mali čovek u državi i koliko ja vidim ovde za njega imaju veoma velike planove. On je tražio da, zamolio je da uđem u njegovu partiju koja se veoma, veoma brzo razvija, međutim meni je politike stvarno dosta. Ako nešto mogu da pomogne, mogu, ako ne mogu, nek bolje meni sa kozama mojim i sa suvim mesom nego politikom se baviti. Zatim, u vezi kritika režima u Srbiji. Da, moja porodica, bivša porodica, inače ja sam 2012. Se razveo sa ženom. Otišli smo kod sudije, potpisali smo sve to i ja sam otišao u Rusiju 2013. u februaru. Sve što je bilo u Srbiji na mom imenu je prepisano na ženu i sina. Inače, oni koji pričaju o tome da se ja tamo pobegao iz Srbije zbog dugova, prvo je bilo 20.000, 40.000, 80.000 evra, treba da znate, u stvari znate, da u Srbiji vam niko neće dati ni 2.000 evra ako mu pre toga ne potpišete da je kuća njegova. Znači, prevesti kuću na drugog je nerealno, tako da te priče što Blici i Vučićeve Kerinela prdaju, to mogu da okače mačku u rep. Inače, u početku su oni veoma davili na moju bivšu porodicu, na bivšu ženu, na sina, upadali su u kuću, upadala je policija, pravili su pretrese, izigravali su da tamo mene traže i naterali su mi jednostavno da postanem javna ličnost i da počnem preko interneta da im vraćam sve to što oni rade. I uslov je bio veoma prost. Ne dirajte ih i ja ću biti blaže prema vama. Bile su i pretnje, bile su i pokušaj da me kupe za nemalo para, međutim ima stvari koje su u životu ne prodaju i koliko oni laju na nas, toliko i ja na njih. Međutim oni više izmišljaju, a ja pričam istinu, tako da sve to što ja pričam o tome što se dešava u Srbiji ništa nije laž, sve to i jeste tako. Evo možete to da vidite po poslednjim poplavama koje su se desile kod nas. Vučić izlazi priča, mi smo najjača ekonomija u Evropi, mi smo takvi, mi smo onakvi, a ne može da reši problem koji se non stop dešava. Non stop. Znači, poplave niko ne može da reši, prvo da smo jasni. One se dešavaju svuda, međutim, ako se one konstantno dešavaju na jednom istom području, nešto može da se uradi po tom pitanju. Međutim, kradu, ljudi kradu i šta se radi. Dalje, kod mene se pojavio čovek, zove se SNS bot. Kaže, gradovi žive u Rusiji, Moskva, Piter, Novosibirsk, a otići 100 km od tih gradova jadi beda. Pre par dana sam bio u nekom selu, tada sam prvi put u životu video motore na tri točka. Kao prle i tihe što se vozu otpisani, nigde asfalta pustinja. Vodu su imali u kućama, ali su je dobijali ujutro od 6 do 9 i uveče od 6 do 9. I onda on još tamo priča, kaže, radiš ceo dan za litar votke, niko ne dobija platu, lenj su narod, 2 metra trava u dvorištu, 2 metra to verovatno u visinu, niko neće da kosi, loš narod, loše žene, imaju ogromnu teritoriju i zbog toga nekako žive. Kad bi bili veličine Francuske, Nemačke, to bi bila najbednija država na svetu. Skupljali bi im hranu kao za gladnu decu Afrike. Kako samo njegovo ime kaže, SNS bot, ja sam sad išao nekih 1000 km od Moskve,
Otprilike reon gde sam išao je daleko od svih gradova, nigde nisam naišao na kaljave puteve, ne kažem da njih nema, verovatno ih ima u nekim manje razvijenim regionima Rusije. Da radi neko za litru votke danas, to sam stvarno prvi put čujem. Ima regiona gde su plate male, drugar ima u, ja sad tačno ne znam kako se zove taj grad, u okolini nekog većeg grada, to je na nekih 600 km od Moskve, ima svoju pilanu i tamo ljudi, kaže, su zadovoljni sa platom od 15.000 rubalja. Da, jeste problem što neki od njegovih radnika piju i to počnu da piju i onda 5-6 dana piju, ne rešavaju sa alkohola nikako. Znači, kad su krenuli, ušli su, to ovde se zove ući u zapoj. Dok za 15.000 rubalja u Moskvi niko ne planira da rade, evo ja živim 70 km od Moskve, ovde niko neće raditi za 15.000 rubalja, prosti fizički radnici, najprostiji, znači kad mi je trebalo ovde nešto da se prenosi teško ili da se kopaju kanali, fizički radnik neće da radi za manje od 2.500 rubalja na dan. I to je radni dan i 8 sati, od toga je sat vremena pauza. Znači za 7 sati to je nekih 30 eura i njegova dnevnica kao fizikalca. I teško ćete naći neko koji će da radi za manje od toga. Mislim da je sami minimum i to oni koji ne baš dobro se trude u svom poslu je nekih 20 eura. Dalje, podrška. Aha. Petar Petrović kaže: "Živ bio deki, rado bi se preselio u Rusiju kad bih mogao, prvenstveno zbog dece, odličan kanal." U vezi preseljenja u Rusiju često ljudi pitaju u vezi toga. Ja sam proverio neke stvari, međutim da bi to bilo sve konkretnije, drugar je vicegubernator Tambovske oblasti, bivši senator u Ruskoj Federaciji, tako da je on veoma upućen u te stvari. Inače je bio zadužen za saradnju sa Srbijom u vezi privrede i poljoprivrede. To je Kondratov, bivši oficir GRU, inače mnogo dobar čovjek, uskoro treba da idem kod njega u goste i tada ću konkretno saznati tačne stvari, šta je sve potrebno i da li je to moguće. Tako da u skorije vreme ćete imati potpuni odgovor po tom pitanju, ali potpuni do detalja. Ognjen Jovanović, je li imao u Rusiji glas servis za šofer šajbne? Eto, verovatno zato što je kod mene šofer šajbna pukla na autu, zato vas ovde niko ne maltretira, policija vas ne gnjavi. Ako vam ne radi jedan far uveče, policija će vas zaustaviti i skrenut će vam pažnju da vam far ne radi i da bi trebali da ga u skorije vreme zamenite. Sa slomljenom šoferkom možete ići bez problema. Kad dođe vreme, zamenit ću je. Za sada ona radi. Auto je od firme, tako da, međutim, sve održavanje je na meni. Još nije došlo vreme, znači glas servis ima, u Rusiji sve ima, samo treba para. Željko Jakelić: "Bravo Dejane, odlični prizori, gledao sam ruska sela i pusta su, strašno, nigde nikoga, kuće urušene, užas. Kod nas je isto i to se nastavlja, ali u nas se to više ne da popraviti jer su se mladi selili. Možda nešto, ali sumnjam." U Rusiji takođe veoma mnogo je mladih otišlo sa sela i svi su otišli u gradove. U gradovima je život lakši nego na selu. Međutim, kako sam već rekao u tom prošlom videu, zbog korone i zbog dobrih podsticaja koje država daje ljudima, ljudi se sve više i više vraćaju na selo. Ovde ne postoji poljoprivredni proizvođač koji ne može da plasira svoje proizvode. Sve što proizvedete, sve može da se proda. Ima nekoliko velikih pijaca, ogromnih, gde možete dovoziti šleperima svoju produkciju i ona se ovde prodaje bez ikakvih problema. Tako da, zahvaljujući sankcijama i zahvaljujući koronavirusu, sve više i više ljudi se vraća na selo i naravno najviše zbog podrške države selima i bukvalno sela koja su bila pusta do pre 7-8 godina, kada su ih svi polako se vraćaju u život. I sve više i više ljudi koji napuštaju firme i idu seoskom životu.
Dragan Stefanović kaže, bilo bi interesantno da pokažeš neke ruske proizvode, produkte koje ti koristiš, hrana, piće, a koji ne mogu da se kupe u Srbiji. Zapravo možda i mogu, pošto je u Batajnici, Kruševku, Subotici planiranje otvaranja prodavnica ruskog prehrambenog lanca Svetafor. Prvi put čujem za takav prehrambeni lanac, a nije ni važno. Ne mogu vam pokazati nikakve produkte posebne kojih nema u Srbiji. Žene i ja ovdje živimo dosta skromno, znači u prodavnici sve što kupujemo to je hleb, piletinu, jaja, osnovno tamo ulje, znači najobičnije što je potrebno za život, jedino što žena voli da popije pivo i to ona uglavnom voli da pije neko češko svetlo pivo, to je sve, ja mislim da i toga ima u Srbiji, inače ne znam što, jaja kupimo, da osnovne stvari za život, tako da nemamo mi neke velike potrebe niti želje za tim. Tako. Carmen kaže, Dejane, pričaj nam malo o kvalitetu života, gdje se mi Srbi poklapamo sa Rusima i gdje se naš mentalitet razlikuje od njihovog. Sve je ovo lepo čuti, ali to nije konkretno. Pozdrav od patriote. To ja ne znam šta bi trebalo konkretno pričati. Gdje su kvalitet života? Zavisi šta podrazumevate pod kvalitetom života. Naprimjer, u Rusiji, ja kad sam došao ovdje 2013. godine, vozni park im je bio mnogo lošiji. Sada je taj vozni park mnogo bolji. Putevi su bili veoma, veoma loši. Međutim, oni prave hiljade i hiljade kilometara puteva svake godine. Bukvalno hiljade kilometara kvalitetnih puteva rade na infrastrukturi da bi se razvijali regioni. Gdje se mi poklapamo sa Rusima? Pa mentalitet nam je otprilike jednak. Volimo da živimo, volimo da se družimo, volimo da jedemo, volimo da popijemo. To otprilike smo isti, ja ne vidim tu neku veliku razliku u mentalitetu. Ne znam šta bi, dajte konkretnije pitanje, ja ću vam konkretnije odgovoriti. Ne vidim ja neke velike tu razlike. Jedino što naši ljudi, ali to je vjerovatno svuda, gdje god dođe čovjek sa strane, on se više trudi nešto da napravi nego ljudi koji tu žive godinama. Od pogledate, na primjer, i u Srbiji sela gdje su došli Rusi da žive, zato što je u Srbiji jeftinije. Šta oni rade ovdje? Ne malo Rusa iznajmljuje svoje stanove u Moskvu ili u San Peterburgu. Zašto? Zato što može da iznajmi stan za 1200-1300 eura mjesečno, to su veliki stanovi, a zatim odu u Srbiji, kupe tamo sebi plac i žive na selu kao carevi, gdje 1300 eura je ogromna, ogromna suma novca i mogu da žive veoma lepo. I oni se, pored toga što imaju konstantna primanja, oni se trude još nešto tamo. Neko se bavi sa zemljom, neko drži koze, neko pokreće biznis. Znači, uglavnom ljudi koji dolaze, oni se trude više nešto da urade nego oni mesni koji misle da ne može ništa da se napravi. Evo, pored mene stoji nekih 10 hektara zemlje neobrađene u potpunosti. Ja pitam ljude ovdje, zašto je ne obradite? To je državna zemlja, bukvalno džabe možete da je dobijete u arendu. Uglavnom, šta da radimo tu? Prvi, zasadite šargarepu i prodate šargarepu i to je to. Nemate nekog velikog posla. A, ko će to da rade? Na? Međutim, ja planiram to da radim. Verovatno ću naći nekog ovdje ko će to da isfinansira, da podelimo posle toga dobit. On finansira, ja radim i sve je to dobro. Tako da, konkretnija pitanja, konkretniji će biti odgovoren. Tako, Kosja Tozvon predlaže da se organizuje turizam, spavanje, izlete, nemam ja vremena, druže, zato ovdje već imaju turističke organizacije sa kojima veoma lako možete da se dogovorite po pitanju turizma. Tako, Milan Petrović, koliko se osjećaju sankcije u Rusiji i koliko trpe običan čovjek? O tome sam već pričao da su sankcije doprinele razvoju ruske ekonomije, razvoju tih segmenata koji su bili zapušteni. Osnovno je bilo poljoprivreda, pošto se veoma veliki procenat svega i svačega uvozio. I privreda, znači otvaraju se firme,
sve više i više firmije koji se bave proizvodnjom nekih delova za vojsku, delova za kamione, za automobile koje su se ranije proizvodili u Ukrajini. Znači, Ukrajini je prosto uništena u potpunosti ekonomija, prosto uništena, jer sva njihova produkcija se prodavala u Rusiji, sve. I oni su uveli sankcije Rusiji, ja ne znam šta su mislili, i stotine hiljada ljudi je bukvalno ostalo bez posla, firme su propale, znači firme su zapošljavale, na primjer, neke po 50-60 hiljada ljudi i one su sada prosto propale, niko ne radi, ali niko ne radi. Tako da sve to što se proizvodilo tamo, sada se počinje proizvoditi u Rusiji i to ide veoma brzim tempom, zato što Rusija ulaže sada u to, vidi, očekuje sve veće i veće sankcije i sve veći i veći pritisak, posebno kada se završi Severni tok 2 gasovoda i idu na to da mogu sve da proizvedu unutar Rusije. Koliko trpe običan čovjek? Realno neki uravin, nivo života je spustio se ovdje. Ja ne mogu da kažem da ljudi dobijaju manje plate, jednostavno ko hoće da radi, on uvek može da ima. Znači, već sam pričao malo pre o tome koliko plaćaju fizičkim radnicima, pitanje je da li ti hoćeš da radiš. Uglavnom se žale ljudi ovdje koji ne žele da rade. A ko želi da radi, za njega uvek ima posla i za njega nikad neće nivo pasti. Sve više je boljih auta, zgrade 10, 15, 20 spratova niču kao pečurke i sve se prodaju. Znači, da su sankcije donele neke velike probleme, ljudi bi mogli da prave zgrade, ali teško da bi neko mogao da kupuje stanove. Da, naravno, sve se kupuje na kredit, međutim, taj kredit se plaća. Znači, ako plaćaš kredit, ti možeš da radiš i da zarađuješ. Za mene je to veoma očigledan primjer. Viktor Viktorov. Deki napravi neko video o ruskoj hrani, da li je kvalitetnija nego kod nas? Ljudi, nema kvalitetnije hrane nego kod nas. Što se tiče načina ishrane, Rusi se polako okreću brzoj hrani. Znači, sve više i više firmi koja se bave dostavkom hrane na kućnu adresu. Sve više se otvara McDonald'sa, kako se ove druge zovu. Uglavnom, te restorana brze hrane. Sve ih je više i više i jako je to loše. Međutim, verovatno lenjost gotoviti je nešto što ih tera na takve stvari. Hrana im inače nije nešto. Sve u prodavnicama što možete da kupite, od kobasica, pašteta, to je daleko ispod onoga čega se ja sećam dok sam živeo u Srbiji. Ja ne znam kako je sada kod nas. Međutim, ako hoćete da kupite ovdje, na primjer, dobru supu u kesici, možete da kupite Podravkinu supu. Nje ovdje ima da se kupi, hoćete da kupite dobru paštetu, možete da kupite naše paštete. Tako da hrana im nije nešto, naša hrana je mnogo, mnogo bolja nego u Rusiji. Tako. Galama 83. Kaže, razvoj poljoprivrede u Rusiji je izuzetan u zadnjih 4-5 godina. Od najvećeg uvoznika svega i svačega, a evo već su postali najveći proizvođači kako žitarica sada i mesa, a koliko sam shvatio Vladimira Vladimirovića Putina, ulagaće se veliki novac u razvoj prehrambene industrije. Kako bi prodavali gotove proizvode i još više zaradili? Jabuke prodaju Poljskoj, Nemačkoj, isto tako i ovaj višak mesa. Tako se vodi računa o poljoprivrednicima, a ne kao u Srbiji gdje sela postaju pusta, bez jakog sela nema ni jake države. Već sam pričao danas o tome da se veoma mnogo ulaže ovdje u razvoj poljoprivrede. Godinu dana posle toga kako su počele žestoko da se uvode sankcije, Putin je skupio oko sebe ljude koji su trebali u roku od svega nekoliko mjeseci da naprave plan razvoja agrostočarstva. Napravljeno je nekoliko velikih proizvođača koji su i šta je najbitnije, jedan od tih velikih proizvođača je Miratorg, to je firma
koja je po celoj Rusiji napravila farme gde se proizvode svinje i proizvodi se teletina. Samim tim kada ti u nekom nerazvijenom području napraviš takvu farmu, zapošljavaš ljude koji tamo do tada nisu radili zato što je 90. godine su prosto ubile Rusiju. Ona se sad podiže iz pepela i podiže se veoma brzo. I te farme ne samo da zapošljavaju te ljude, nego i sva polja koja su bila pusta, sada proizvode hranu za farme. Sve više i više proizvođača, kako čovjek reče, jabuka i drugih proizvoda, maline su počeli da proizvode, jagode, prave se staklenice, evo skoro je tu u mojoj okolini napravljen staklenik na površini od 65 hektara, 65 hektara plastenika, možete da zamislite. I oni sve prodaju uopšte bez ikakvog problema. I to je tendencija koja se širi i dalje. Znači sad su počele da se razvijaju u Lipetskoj oblasti farme gde se prave gde su krave muzare koje proizvode mleko. Ja ne znam, ovde verovatno isto ima mleka koja se pravi iz praška, međutim sve više i više idu na ekoprodukte. Zašto zemlje imaju veoma mnogo? Ako bi Rusija zasela pšenicu na svoj pustoj zemlji koju ima, cena pšenice bi pala na 3 dinara u celom svetu, verovatno. Što se tiče jabuka, ja ovde znam dva čoveka koji uvoze jabuke iz Srbije i Rusija ne uvozi toliko jabuke zato što su im one potrebne koliko želi da pomogne Srbiji. Njih dvojica, oba dvojica koje uvoze jabuke su ovde Srbi. Jedan ih prodaje na ogromnoj pijaci Food City se zove. Nećemo pričati o imenima, nije ni važno. On radi sa ljudima iz Srbije takođe. Nije nikakav nakupac, jednostavno direktno ljudi njemu dovoze ovde i on je ovde samo koordinator što bi ih prodao. A drugi moj dobar drugar koji se tim bavi ovde, za mene je bilo veliko iznenađenje, sarađuje sa mojim dobrim drugom s kojim sam nekad pecao na jezeru Maradik, bivšim košarkašem Darko Miličićem, koji je u Srbiji napravio velike plantaže jabuka. Tako da jabuku u Srbiji, bukvalno svu što proizvedete, mogli bi da izvozite u Srbiju. Šta vam je najbitnije? Najbitnije je da se organizujete. Znači, evo, ja vam sad obećavam, ako bi se vi organizovali, napravili neko udruženje koje bi normalno funkcionisalo, ja ću da vas povežem sa čovekom ovde koji vam može pomoći u distribuciji jabuka. Naravno, on će tu nešto da zaradi, on se već time bavi, ali niko neće raditi danas džabe, posebno na tako odgovornim poslovima. Tako da, najbitnija stvar, ako hoćete nešto da napravite, ne samo u proizvodnji jabuka, u bilo čemu, gledajte da se organizujete. Ako mogu dvojica da naprave danas po dinar, a sutra ta dvojica mogu da naprave 3 dinara, onda bi trebalo da se ujedinju ljudi. Međutim, Srbi se sve više i više svađaju, zavist je nešto strašno što ja vidim šta se dešava u Srbiji. Meni je veoma žao zbog toga. Ali šta da radimo? Uglavnom, organizujte se, družite se i rusko tržište je veoma, veoma otvoreno. Jedino što su ovde velike kontrole po pitanju pesticida i sličnih stvari. Sve se proverava, tako da ne mislite da će neko da vas poštedi zato što ste Srbi. Sad će da mi se prekine translacija, znači moram da prekinem, pa počinjem novi video.